Ono sa naše dve zemlje pokazuje da smo mi čelični prijatelji. Šta znači čelični prijatelji? To znači delimo i dobro i zlo. Sada mi smo zajedno smo u veoma teškim trenucima. Zajedno se suočavamo sa velikim izazovima. Moramo da budemo zajedno, da pružimo pomoć, da pružimo pomoć jedni drugima. To je znači čelični prijatelji.